Da, dobro ste videli, poštovani kolekcionari i gledalci, dobar dan i dobrodošli. Danas je vreme da se malo ozbiljimo i da otvorimo jednu celu kutiju Paninijevih sličica, koja je, kao što vidite, neotvorena, fantastična kutija. I da vidimo šta ćemo da dobijemo. Biće ovo jako zanimljiva epizoda. Ljudi, pre nego što krenem, da sečem i da otvaram, lupite like, ostavite subscribe i naravno napišite u komentarima šta mislite šta ćemo dobiti pre nego što krenemo s ovim otvaranjem. A mi, mislim da možemo da, za malo da ostane bez prsta, ali zato što ne vidim s koje strane se otvara ovo. I iskreno mislim da će ovo da se lakše otvori, ovo se zapravo jako problematično otvara ova kutija. Mislim se da će ovo biti baš onako glatko, ali zapravo sam unakazio kutiju, gledajte skroz. Ali nema veze, evo ga. 50 fantastičnih kesica. 50 fantastičnih kesica je pred nama. Ljudi. Pogledajte to, a? Jesmo li spremni? Ja sam svakako spreman. Ovo sam čekao jako dugo sam ovo čekao. Tako da, jedna je ispala, ta će prva da bude otvorena. Stavljamo ove ostale unutra. Stavljamo ovako, gde ćemo da stavimo ovu kutiju? Stavit ćemo ovako ovde, da možemo da vidimo koliko nam je čega ostalo. Ovo će biti prva kesica koju ćemo da otvorimo za danas. Drugari, lupite like, ostavite subscribe, 50 kesica. Ovo će biti veoma dug video, tako da nadam se da ste spremni. Ajde da krenemo, da vidimo. Da vidimo šta nam nudi 50 kesica. Šta će biti prvo što ćemo otvoriti zapravo? To me jako zanima, da vidimo. Prvo za danas. Stadion. Prvo što smo dobili smo stadion. Stadion 974. Mislim da ovaj stadion sigurno nemam. Dobro. Angel Di Maria. Jel moguće prva kesica Angel Di Maria i stadion, fantastično. Idemo dalje. Ovog lika ne znam Francuz, dobro. Christensen i Sail, znači Di Mariju smo dobili, ja ne mogu da verujem. Fantastično, Di Maria zapravo legendarni igrač Argentine. Idemo dalje, dobro. Veoma lepo prvo otvaranje, zapravo pravo da vam kažem. Ljudi. Yes. Italija, 1938. Fantastična zlatna sličica. Idemo dalje. Benzema, idemo! Ide gaz! Jel moguće, dobili smo Benzemu? Dobre, druga kesica, dobili smo Benzemu, ne mogu da verujem. Benzema, fantastični Benzema. O Bože, Di Maria, Benzema, šta je, nije kraj Pereira, naravno Danilo Pereira, ali ovdje imamo i Grb Gane, može, moj Milane, daj mi Grb Gane. Ja ne mogu da verujem šta je ovo za sad, ljudi, ovo su samo dve kesice, kako ćemo mi ovo da danas izvučemo, kako će ovo da bude otvaranje, dobio sam Benzemu, ne mogu da verujem, samo još Mbappé mi fali, molim te. Ali dobro, imamo još dosta kesica da otvorimo, tako da vidjet ćemo šta će sve da bude. Ok, Mario Pašalić, dobro. Još jedan stadion, mislim da ni ovaj stadion nemam, do jaja, još jedan stadion smo dobili. I sad su malo krenuli ovde da se okreću Luis Romo, dobro. Pablo Sarabia, ne znam ko je igrač. I Eden Hazard, dobro. Još jedan stadion, stavljamo stadion ne ovde ovako. Ovi stadioni su nam zapravo bitni. Mislim da nemam nijedno od ova dva stadiona. Idemo dalje. Ok, jako lepo za sada. Otvaranja veoma dobra. Ovog lika imam 17 slučica ovog lika. Dobro, Abdullah. Ivan Perišić, dobro. I grb Tunisa, ok, može. Novi grb, stavit ćemo ove legendary sličice ovako ovde. Ovdje ćemo stavljamo igrače. Biće mnogo igrača ovde, tako da to nije loše. Ali Benzema, Angel Di Maria, gde će bolje, bato moj.
Gde će bolje, bato moj, za početak fantastično, ali imamo ovdje još brdo kesice, ljudi. Ovo ćemo, vjerojatno, okrenuti su naopako, okej. Da vidimo. Golmanka Nadije. Ovo ćemo da okrenemo ovako, vjerovatno. Edison Alvarez. Još jedan, 2 Meksikanca u kesici i na kraju smo dobili okej, Španac, dobro. Dobro, idemo dalje. Oh, kako je dobar osjećaj otvarati. Ljudi, iskreno obožavam da otvaram Paninijeve kesice, Paninijeve sličice, bukvalno obožavam. Mladi Japanac, dobro Danac, Katar, ovo je vjerojatno golman Katara. Kovačić ponovo, mislim da je ovo duplikat i Chris Gunter, okej, lepo, idemo dalje. Da vidimo šta nam se dalje sprema u ovim kesicama. Op, nismo izvukli sve sličice ovde. Ljudi, malo sam uzbuđen i morat ću malo da dođem sebi, zato što ovo nema smisla. Dobro, Danny Ward, golman Velsa, Katar, Maroko i Belgijanac. Belgijanac kojeg inače imamo stalno, duplikat. Idemo dalje. Moram da dođem malo sebi zato što očigledno sam pod utiskom. I dalje sam pod utiskom, ne mogu da otvorim sličice, čoveče. Juju, šta sam ovo otvorio? Ide Poljska, grb Poljske, tako? Grb Poljske, zlatna, fantastično. Treći grb za sada. Vidimo, dobro, Belgija. Mladi Japanac. Mutinjo. I Šule, okej. Ovaj ide ovde. Mutinja već imamo 17 komada, tako da nećemo mnogo sa njim da se ložimo. Iako je vrhunski igrač u pitanju, Mutinjo je vrhunski igrač zaista. Idemo dalje. Jao bože, ljudi, nije mi dobro, iskreno. Iskreno nije, a nije, ne veze, ovako ćemo. Bukvalno pogubio sam se skroz. Dobio sam Benzemu, znam da je Benzema mega redak igrač u ovogodišnjem otvaranju. Nikola Vlašić, dobro. Ko je ovaj? Markinos, dobro. Urugvajac i još jedan stadion, sjajno, novi stadion. Dobili smo i prvog Brazilca za danas. Tako da je to cool. Ajmo, idemo dalje, jesmo spremni, idemo dalje. Morat ću da promenim taktiku otvaranja ovih kesica, zato što očigledno ne otvaram ih nikako, bukvalno ih nikako ne otvaram. Nikako ih bukvalno ne otvaram, baš sam onako katastrofa. O, Vini Junior, okej. Neki su rekli da nije neki igrač, a Vini Junior zapravo jedan od jačih igrača. O, idemo, Senegal, grb Senegala i Vini Junior, sjajno. Onda igrač Katara, dobro. Belgijanac, ponovo Hazard. I još jedan ovde. Tako da ovo stavljamo ovde. Vini Junior, imamo njegov duplikat i još jedan četvrti grb po redu. Grb Senegala. Idemo dalje. Nastavljamo. Imamo mnogo kesica da otvorimo danas. A meni iskreno mnogo više vremena ne treba nego što bi trebalo. Filip Kostić, sjajno. Idemo dalje. Bujako Saka, to je Bukayo Bujako. Bukayo Saka, fantastičan Englez. Idemo dalje. I Milinković Savić, Bukayo Saka. Ide ovde. Vrhunski Englez, još jedan vrhunski fudbaler. Idemo dalje. To je igrač koji zaslužuje da bude na toj listi. Idemo dalje. Larsen, dobro, dobili smo Larsena, fino. Kamerun, Hrvatska, Mislav Oršić i grb Kanade, odlično, gdje je duplikat. I Memphis Depay, nema veze. Grb Kanade ide ovde, ovi idu na gomilu. Za sada jako lepo otvaranje. Dosta duplikata također, ali nije važno, dobijamo zlatne, dobijamo sličice s kojima možemo da se menjamo. Za kojima sam siguran da možemo da se menjamo. O, šta je ovo? Katar. Stadion još jedan, sjajno. Kanadžanin. Deo maskotice, dobro. I na kraju smo dobili Pepe. O, Pepe, jako lepo. Pepea smo dobili. Stavit ćemo ga ovde. Ipak Pepe je legendaran igrač. Tako da što da ne. I naravno ovdje imamo još jednu zlatnu. Specijal zlatnu i još jedan ovde stadion. Tako da sjajno. Ajmo dalje.
Ajmo dalje. Iskreno, uzbuđenje raste, Belgijanac dalje. Sadio Mane, da ne bude poslije put da ne znam ko je Sadio Mane. Znači, nemojte da me smarate. Giovanni Lo Celso, Aleksandar Dominguez i na kraju Darwin Nunes. Evo ga, Sadio Mane. Prošli put su mi prebacivali što nisam znao ko je Sadio Mane. Evo ga, dobili smo i njega. Idemo dalje. Istim tempom pogibeljnim. Senegalac novi, dobro. Engleski golman. Ekvador. Wales i grb Švajcarske, evo ga ovdje, grb Švajcarske, fantastično. Nastavljamo dalje. I opet sam otvorio ovako retardirano. Ne razumijem kako neki put ovako failujem s ovim otvaranjem. Ali opet, kao što sam rekao, uzbuđenje na visokom nivou. Još jedna je zlatna ovdje. Imamo Iranca. Aleksandro, dobro, Brazilac. Amerikanac. Kamerunac, dobro. I grb Ekvador. Fino. Brdo grbova smo dobili zapravo za sad. Dobili smo mnogo grbova zapravo. Fazom svaka druga kesica nam donese po jedan grb, što je zaista onako ozbiljna priča, iskreno. Idemo. Opa. Da vidimo. Iran. I ovako. Videli ste, jao, to mi treba. Iran. Holandija i Neymar Junior. Ide gas, to mi treba, daj mi te igrači, ispod mi je Neymar, nemoj toliko mi se stres ruke, ispod mi je Neymar. Pogledaj, ovog lepotana, pa ideš ti ovdje, druže moj, ideš tu, ne pomeraš se. Dobili smo Neymara, fantastično. Izvukli smo Benzemu, izvukli smo Neymara, znači fantastična priča, pogotovo što su to sličice koje meni fale da ih popuni da bi mi bio život lakši prilikom popunjavanja reprezentacija. Ajmo da idemo dalje, Saudijska Arabija, Alejandro Gomez, Čaleta Car, Kristijan Pulišić, ovo je zapravo jako ozbiljan igrač koliko sam skontao. Ovo je zapravo najjači igrač u reprezentaciji Amerike, koliko sam ja skontao. Ovaj Pulišić je navodno kidač, stavit ćemo ga ovde. Svi ga hvale, kažu da je ono kao potencijalno jako dobar igrač, tako da vi napišite mi u komentarima da li je to tačno ili nije tačno, a mi nastavljamo dalje. Ja sam ga ostavio sa strane, idemo koga dobijemo ovde. Correa, dobro, Correa, idemo dalje. Neuer, Ricardo Pepi, također Pepi jako ozbiljan igrač, kažu kod Amerikanaca. Pepi i taj Pulišić su navodno jako ozbiljni igrači. Pepija nećemo staviti ovde, stavit ćemo ovog Pulišića. Idemo dalje, jesmo li spremni? Da imamo što ćemo dobiti sljedeće. Imamo još mnogo kesice da otvorimo, ali zaista mnogo kesice. Costa Rica, Portugal, Ghana, Kanada i France. Ok, idemo dalje. Costa Rica ponovo otvaramo sa Costa Ricom. I to ovako, kako je urađeno, ne znam ni ja, ali ajde. Costa Rica, Tunis, Argentina, Gonzales, Ekvador. Idemo Mbappé, ne mogu da verujem. Dobili smo Mbappéa, dobili smo Benzemu, ljudi. Ja ne mogu da verujem, dobili smo ladno Mbappéa. Ja sam mislio će Mbappé biti gotovo nemoguće dobiti u ovim kesicama, ali evo ga. Mbappé, Benzema, ne mogu da verujem. Jedan i drugi. Neymar, Mbappé, Benzema. Ova kutija sa sličicama bukvalno razbija, ali bukvalno razbija. Moj Bože. Ovo je nevjerovatno. Idemo dalje. Samo hype. Nije mi dobro. Ajmo dalje. Dobro, Wales. I grb Meksika, sjajno. Jordi Alba, fantastično. I Tunis. Ok, grb Meksika, novi grb. Brdo grbova smo dobili za sad. Bukvalno smo dobili brdo grbova. Idemo dalje. Neću još imati mesta za grbove iz igrače, bret. Ajmo. Opet nova zlatna. Chris Mefam, ne znam ko je velik. Nemci, osvajači, dobro.
I Danci, ok, grb Danske, fantastično, koga imamo još ovde. Dobro, Švajcarac i ok, Iran, ovde imamo sad opet novi grb, ponovo grb i još jedna specijal sličica, sjajno. Ja mislim da nismo ni na pola kutije, bukvalno. Bukvalno mislim da nismo ni na pola kutije. Joj bože, mnogo mi sporo ide otvaranje. Ali tako to ide, ljudi, zato što je previše, iskreno previše uzbudljivo, previše veliko uzbuđenje. Tunis, dobro, ovog nemam. De Bruyne, sjajno. Dobro, Urugvaj, Meksiko i Koke iz Španije. Stavit ćemo De Bruyne, a De Bruyne mi je fazom 5. duplikat. Ono kao ne znam šta ću da radim sa De Bruyne, imam ga, brate, koliko hoćeš. Ali De Bruyne je tu takođe, došao je u kolekciju. Idemo dalje, idemo dalje. Da vidimo šta kaže dalje ovo zanimljivo otvaranje. Dobro, imamo zlatnu, čini mi se, nešto Hrvati, ide gas, odlično. Amerika, Srbija, Strahinja Pavlović, grb Hrvatske, može. Idemo dalje, mladi Japanac i igrač Saudijske Arabije, ali u ovoj situaciji definitivno grb Hrvatske je ono što ja želim da uzmem, zašto mi to fali, to je grb koji nam fali. Za sada zaista mnogo dobro prolazi ovo otvaranje, ljudi, prezadovoljno se kako prolazi ovo otvaranje. Da vidimo šta je sledeće. Ok, Ao Tanaka, mladi Japanac. Idemo dalje. Jesus Ferreira, Amerikanac. Ferran Torres, dobili smo Ferran Torresa, dobro. Gornji deo maskotice, sjajno. I još jedan igrač Maroka. Znači, još jedna specijal kartica. Opet imamo da završimo maskoticu, ali ja bih volio da dobijemo i duplu nulu ako je moguće. Ako je moguće dobiti duplu nulu, to bi bilo fantastično. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Koga imamo ovdje? Još jedan Amerikanac. Dosta imamo Amerikanac s ovim kesicama zapravo, kad malo bolje pogledam. Maroko, golman Maroka. Još jedan Maroko. Srbija, Filip Đuričić, sjajno. Idemo dalje. I još, šta je ovo, brate, samo Amere dobijamo. Samo dobijamo Amere. Od Srba volio bi dobijemo Mitrovića. Mitrović nam fali zapravo. Mitrović nam fali da je mogli da kažemo. Ja mislim da je Mitrović jedna od ređih kartica Srbije. Šta je ovo zlatno? Osvajači 1930. Urugvaj 1930. Ovo mi je zapravo falila sličica. Sjajno. Da idemo dalje. Nemac. Tunis. Brazil. Thiago Silva. Dobro. I na kraju Phil Foden. Engleska. Sjajno. Evo ga ovde. Ovo ovako. Može. Ajmo dalje. Mislim da ću posle ove kesice morati da resetujem kameru ponovo. Zato što moram da promenim bateriju. Baterija mi je prizdisaju ovde. Da vidimo. Karamarić. Andrej Karamarić. Ok. Senegal. To je Kamerun. Belgijanac. Timothy. Dobro. Australijanac i Kyle Walker iz Engleske. Sjajno. Ljudi, moram samo da promenim bateriju tu za koji trenutak. Vraćam se odmah. Sačekajte. Evo me nazad. Nastavljamo dalje. Istim intenzitetom kao i malo pre. Ok, da vidimo šta nas čeka sledeće u ovim kesicama. Ove kesice su za sada zaista ispoštovale su maksimalno, najiskrenije. Ispoštovale su maksimalno za sada. Ok, Kamerunac, idemo dalje. Koreja, Yong Lee. Englez, Jordan Henderson, dobro. Još jedan stadion, dobro. I na kraju Timo Werner. Sve dobri igrači, jebote, sve dobri igrači. Ok, ovo ide ovde. Stadion ide ovde, zato što stadioni su odvojena stvar za mene. Idemo dalje. Kad bi dobio, zamisli dobijemo neki duplikat, tipa dupli Benzema ili Mbappé ili tako nešto, ili Neymar Junior, ali bi to bilo dobro. Švajcarac, Meksiko, Švajcarac opet, Saudi Arabija i Nemanja Gudelj, sjajno, nismo imali Nemanju Gudelja takođe, odlično, Nemanja Gudelj tu, takođe. Mislim da prešli smo više od pola, ja mislim otvoreni kesice za sada, otvorili smo brdo kesice iskreno. Da vidimo šta će biti sledeće. Tunis odmah ovde, moramo da okrenemo ovu dvojicu ovako. Da vidimo, Tunis, Gana, Wales, Kostarika i na kraju smo dobili Belgijanca, dobro. Zanimljivo, nismo dobili još uvijek Cristiano Ronalda. Od ovih zvučnih imena ostao još samo Cristiano Ronaldo, dobili smo i Neymara, dobili smo i Mbappé i Benzemu. Znači, fali nam samo Cristiano Ronaldo, izgleda će mi Cristiano Ronaldo biti onaj koga neću moći da dobijem, kako je krenulo. Ali ima tu još kesica, vidjet ćemo šta će da bude. Golman Saudijske Arabije, ok. Senegalac i Argentina, Cristian Romero, ok. Ajmo dalje.
Ajmo dalje da vidimo kako ovo funkcioniše. Da li ćemo dobiti Kristijana? Bilo bi super da dobijemo Kristijana Ronalda. Da vidimo. Kanada. Dobro. Australija. Azis. Još jedan, 2 Australijanca u ovome. Iranac i Kanadžanin. Ok, za sad malo dobijemo slabije sličice, ali ne možemo u svakoj sličici dobijemo apsolutne bombe. Jednostavno nije realno da dobiješ bombu u svakoj sličici. U svakoj kesici, to jest. Opet golman Saudijske Arabije, dobro. Kanada ponovo, Danska, Ekvador i na kraju Senegal opet. To je Senegal, dobro sam rekao. Sad, boga mi, nervoza polako, ali sigurno me sustiže, zato što već vidim da će ovdje biti foto finish ukoliko ne budemo dobili Kristijana ili tako nešto. Argentinac, grb Francuske, sjajno, samo da okrenemo ovako. Rodrigo de Paul, grb Francuske, Kamerunac, još jedan Kamerunac i ovdje imamo Ekvador, ok. Uglavnom, novi grb, sjajno, odlično za menjažu. Da vidimo dalje, Polako ljudi, ali sigurno privodimo ovo kraju. Napišite mi u komentarima kako vam se čini ovo otvaranje za sada. Da li dominiramo ili nas Panini skemuje. Filipe Coutinho, evo ga Coutinho, dobili smo još jednog Brazilca, još jednog vrhunskog Brazilca. Meksiko, Danska, Katar, ovdje imam, 2 igrača Katara, sjajno. Stavit ćemo Coutinho ovdje, zašto Coutinho je stvarno dobar igrač. Evo ga Coutinho ovdje, može sa strane. Ajmo dalje. Postaje mnogo vruće u ovom studiju. U ovom studiju postaje mnogo vruće. Ochoa, najlegendarniji golman Meksika. Dobro, Ochoa. Idemo dalje, Katar, Senegal, Ginter, ok, i Brazil, Richarlison, ok, Richarlison, kako se zove već, nije ni bitno. Ajmo ponovo, ne ide nam, treba nam energije još, energije. Da vidimo, Koreja, Chul Hong, ok, De Bruyne, duplikat De Bruyne, ovo nam fali zapravo, ok, logo svjetskog prvenstva, sjajno, Danac i Argentina, Julian Alvarez, kako god hoćemo da kažemo, u svakom slučaju, ovdje nam treba ovo ovdje i dupli De Bruyne, definitivno jedan od najmanje retkih ovih visokoprofilnih igrača. Najviše sam dobio De Bruyne, definitivno. Tako da, mislim da to je znak da jednostavno neki igrači nisu toliko retki koliko mi mislimo da jesu. Ok, golman Hrvatske, ovo sve imamo. Dominik, dobro. Kanada još jedna. Van Dijk, odlično, duplikat. I koga smo ovdje dobili? Još jednog Amerikanca. Giovanni Reina, ok, Van Dijka ćemo stavimo sa strane, pošto on je po meni veoma dobar igrač. Zaslužuje da bude na ovoj listi najboljih igrača koje smo izvukli za danas. Sad vi, ukoliko se ne slažete, napišite to u komentarima, naravno. Idemo dalje, nije još kraj, imamo još nekoliko kesica. Sosa, dobro, imamo nešto zlatno, šta je ovo zlatni za nas? Grb Nemačke, sjajno. Gana, Portugal, Andre Silva i još jedan Amerikanac. Dobro, koliko grbova smo dobili, čovječ, u ovom otvaranju, to nije normalno. Ljudi, bližimo se kraju, još malo pa nestalo, što kaže, Mislim da je ovo ispalo jako... Šta smo dobili? Dobili smo ekstra stiker, igrač Kanade, Alphonso Davies, i to u bronzanoj varijanti. Dobili smo ekstra stiker, ne mogu da verujem. Alphonso Davies, ruki. Dobili smo ruki stiker od Paninija i to bronza. Fantastično, dobili smo ruki stiker, ne mogu da verujem. Ovo se inače dobija 1 u 100 kesica, dolazi ove varijante, međutim kada su bronzana, zlatna ili srebrna, bude i mnogo više od toga. Neverovatno. Ok, ovo ide ovde, bajo moj. Fantastično. Da vidimo šta smo dalje dobili. Ederson, golman Brazila. Antoni. Opet, šta, dobili smo... Dobio sam Edersona i Alissona kao golmane, kao što ceo Brazil ću dobim na kraju. I još jedan golman. Šta je ovo? 3 golmana smo dobili. I šta, ko je? Pajk, ok. Pajka i 3 golmana. Neverovatno. What the fuck? Ok, dobili smo ekstra stiker.
Ne mogu da verujem. Jesam da nije neki visokoprofilni igrač u pitanju, ali opet ekstra stiker i ekstra stiker. Ekstra stikeru se u zube ne gleda, ljudi. U zube se ne gleda ekstra stikeru. Da idemo dalje. Kosta Rika, Poljska. Nismo dobili Lewandowskog još uvek takođe. Ostalo nam je još nekih 10-ak. Možda manje od 10 kesica nam je još ostalo. Ja ne mogu da verujem. Dobili smo i ekstra stiker. Fantastično. Ispoštovala kutija maksimalno. Urugvaj. Saudijska Arabija. Poljska opet Moša. Ekvador, dupli Ekvador. Dobro. Izvinjam se. Izvinjam se, previše uzbuđenja. Dobili smo ekstra stiker. Ja ne mogu da verujem. Fantastično. Ok. Opet Poljska. Stativa. Urugvaj. Još jedna poljska stativa. Stadion, dobro, Lusel stadion i Kamerunac. Kamerunac. Fantastično. Ajmo dalje, ljudi. Samo jedan Cristiano Ronaldo, da ne moram da ga sanjam. Brate, na sledećim namenjažama, molim te Bože. Da ne moram da sanjam Cristiano Ronaldo na menjaži, molim te Bože. Ljudi će mi se krvi napiti. Šta je ovo? Andrija Živković, sjajno. Dobili smo Živkovića, on nam je zapravo falio. I još grb Amerike, odlično. Živković i grb Amerike. Fantastično. Još samo nam Mitrović fali, ja mislim da imamo celu Srbiju popunjenu, iskreno. Da vidimo. Još jako malo je ostalo. Malo vremena za bilo šta. Sanchez, golman Španije. Idemo dalje, Francuz i ok, Maroko, još samo su nam ostale 3 kesice. 3 kesice do kraja, otvorili smo celu kutiju, lupite like, ostavite subscribe. Ako dobijemo dovoljno pregleda i lajkova, otvorit ću još jednu kutiju, nije problem. Ali moramo da imamo dosta lajkova, moramo da imamo dosta pregleda. Recite svim drugarima da pogledaju ovaj video, svim roditeljima, svakom je živom dajte da pogleda i da vidi ovaj klip. Zato što u odnosu na to ću moći da sebi opravdam kupovinu još jedne ove kutije. Ok, idemo. Predposlednja kesica za danas. Predposlednja kesica za ovo legendarno otvaranje, ako mene pitate. Da vidimo. Nemac. Ok, Nemac. Tunis. Francuz. Lopta, sjajno lopta. I Joel King. Ok, još jedna specijalna sličica. Sjajno, dobili smo loptu. I evo je, posljednja kesica. To je to. Ovo možemo stavimo sa strane. Posljednja kesica za danas, ljudi. Da je protrljamo za sreću. Cristiano Ronaldo u posljednjoj kesici, molim te Bože. Iako znamo da je mala šansa za tako nešto i ne treba biti nezahvalna, zašto smo dobili smo apsolutno neverovatne kartice, odnosno sličice danas. Da vidimo, dobili smo čak i ekstra stiker. I ja zaista ne očekujem ništa od ovoga, ali ajde vidjet ćemo. Portugalac, imamo nekog Portugalca. Ko je ovo Portugalac? Dobro, za malo stativa. Za trenutak sam se uplašio. Ok, Ekvador. Još jedan Ekvador. Portugalac, Ruben Neves i na kraju smo dobili igrača Katara. I to će biti to, ljudi. To će biti to. Kako otvaranje, ja apsolutno ne mogu da verujem. Čoveče, kako otvaranje. Ali pre svega još jednom da pogledam ovaj ekstra stiker, ovaj fantastični. Ovo mi je drugi ekstra stiker koji imam. Uz Luku Modrića dobili smo ovog Alfonsa Davisa, koji zaista izgleda jako lepo. Pogledajte kako lepo bronzana ovaj stiker. Kako lepo izgleda ova bronzana sličica. Fantastično, sviđa mi se jako. Još je ruki, što je najvažnije. Tako da ovaj možda bude jako skup ekstra stiker ukoliko bude postao ozbiljan igrač. Ali mi, ajde sada da pogledamo što smo dobili od ovih ovdje bitnih stvari. Neću da prolazim kroz sve ove sličice, zašto videli ste sami, ali ajde vidimo od ovih legendarnih igrača što smo sve dobili u današnjem otvaranju. Ok, evo su nam grbovi koje smo dobili. Grb Amerike, Nemačke, Francuske, Hrvatske, Danske, Meksika, što je ovdje, Ekvador, Švajcarska, Kanada, Senegal, Poljska i Tunis i na kraju Gana. Znači, zaista fantastični stikeri. Dobili smo gomilu zlatnih sličica zapravo. Brutalno. Od specijalnih sličica dobili smo loptu, dobili smo gornji deo logoa, dobili smo osvajače, dobili smo celu maskotu, Nemce. Znači, zaista smo dobili jako lepe sličice. Ne toliko nenormalne kao prošli put, ali opet jako lepe sličice. Evo su i stadioni koje sam dobio. Dobio sam, mislim, skoro sve stadione koji su mi bili falili. Tako da sam s te strane isto odličan. I na kraju da vidimo legendarni igrači Neymar, čoveče, Vinicius ponovo, Saka, Benzema, Van Dijk ponovo, Di Maria, čoveče, Coutinho,
Mbappé, naravno Mbappé, De Bruyne i to 2 puta smo dobili De Bruyne, Sadio Mane i na kraju Pepe, a zaista jako dobri igrači su ispali i zaista moram da priznam, ovo je bilo vrhunsko otvaranje. Ljudi, neću mnogo da vas smaram, lupite like, ostavite subscribe za još ovakvih otvaranja. Ukoliko budemo došli do 5000 lajkova, svakako ću otvoriti još jednu ovakvu kutiju, a vi, kažem na vama je, recite svima, razglasite, gledajte klip i vidimo se ponovo neki drugi put. Ćao!